Red priče, red pesme, ali ništa bez zdravlja. Sinonim za zdravlje je bioeliksir. U nastavku naše emisije govorimo o bioeliksiru. U ime bioeliksira sa mnom u studiju gospodin Slobodan Veličković. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, dobro se našao. I sa nama je doktor Nemanja Đenić, kardiolog. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. Evo nekako kada govorimo o bioeliksiru, ovo je neka saradnja i zapravo vi tražite jednu vrstu pojačanja kako bi ljudi zaista bili 100% sigurni i u vašim rukama. Tako je, to sam dugo najavljivo, znači jedan tim da se napravi, jedan zdravstveni centar i da ljudi iz celog sveta dođu, da imaju na jednom mestu, da sve dobiju sve usluge. Znači ovo je doktor Nemanja Đenić, ja bih samo par rečenica rekao, čovjek koji otvara krvne sudove gde ne sme Japanci, gde ne sme i mnoge zemlje, ono pričao sam više puta u emisijama, tako da on je tu nešto više će da kaže o tome, ali tu smo da ohrabrimo ljude, da leka ima i da ljudi mogu dugo da žive i da žive kvalitetno, što je najvažnije. Ovo jeste zabavna emisija, zabavnog karaktera i ne možemo sada da govorimo o raznim terminologijama, ali znamo da sve više srčanih bolesnika i u Srbiji pa i u regionu. Zbog čega je to tako i kako možete da pomognete ljudima? Pa pre svega, ovo jeste zabavna emisija, pa bih ja najradije da ostanemo u domenu prevencije zdravlja. Dakle, da učinimo sve što možemo za sebe pre nego što bi eventualno bili kandidati za intervencije koje radimo u sali za kateterizaciju srca. Znači, pre svega, evo, firma Bioeliksir i njihov rođendan, više od 3 decenije uspešnog postojanja i moji prijatelji su razlog zašto sam pre svega ovdje, zašto sam došao da kažem da zajedničkim dejstvom, znači zajedničkim udruženim radom upravo možemo raditi na toj prevenciji i nekako očuvati naše zdravlje. Ja moram da kažem, iako jeste zabavna emisija, izmerite koji put vaš krvni pritisak, provjerite holesterol u krvi ili šećer, dođite kod kardiologa jednom u 6 mjeseci ili najkasnije godinu dana i to je recept za uspeh. Ali također i vaši preparati mogu mnogo toga da učine i preventivno, pa i ono kada je lečenje već odmaklo u pitanju, je li tako? Izuzetno se ponosite i imate slučajeve kojima može i svet da vam pozavidi. Tako je, pa zato na isto smo zadatku i opet kažem, želimo da mi na neki način ohrabrimo ljude i da ljudi vide da možemo zajedno i da je cilj samo da čovjek ozdravi i da misli na svoje zdravlje, ovo drugo sve dođe samo. I zato se kaže, bolestan čovjek ima samo jednu želju da ozdravi, a mi smo tu i nadam se da ćemo se družiti u narednih 100 godina. Zdravstveni centar će biti u Beogradu sigurno. Zove mi ljude iz dijaspore ko može da nam pomogne. Znači da bukvalno to bude najsavremenije. Nama fali samo tehnika, a ovo drugo znanje što se znanja tiče, nema nas boljih u svetu. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama. Marko Vukadinović, kada je muku mučio sa ekcemom, a ovo je danas, dečak koji sija, koji zrači i koji puca od zdravlja. Baš je bio težak oblik ekcema, znači leka mu nije bilo dok nismo došli u bioeliksir i ekcem više nikada nije se vratio. Jer ovo što su uradili na planu lečenja ekcema sa Markom Vukadinovićem je nešto veliko i epohalno, nešto što daje nadu i ostalima. Nadu koju je dosanjala i Jovana iz Blaca. I kod nje smo boravili davno, i kod nje slična situacija kao kod Marka. Ekcem je zahvatio celo telo, svrab i sve ostalo što prati ovu bolest uneli su nemir u porodicu. U porodicu u kojoj je majka Sunčica obijala pragove ustanova da bi na kraju stigla do bioeliksira i rešila problem. A onda pred nama Jovana, pogledajte danas, pogledajte te oči iz kojih izvire radost. I na njenom telu nema više tragova ekcema. Srećne su danas i Sunčica, i Jovana, i brat Mihajlo. Uživaju u toplini doma u kojoj greje majčin pogled i ljubav neizmerna. Smo Prokuplje, Niš, Vojna bolnica, Klinički centar, Kruševac. Lečilo se i ništa nije bilo. Da, Klinički centar, Beograd, tamo smo 2 puta ležali, jednom 17, jednom 21 dan. I ništa nije pomoglo? Ništa. Znači, bude to 2-3 dana dok smo u bolnici, kad prođe 15-16 dana, 17, da izađemo, sve se vrati. Jovana je bila na mnoge mjeste, ali eto, mi smo tu spas za nas našli. Ovo je trenutak istine koji smo izneli na površinu da pokažemo kako su oni uporni uspjeli da uz pomoć bioeliksira i Slobodana Veličkovića reše pitanje ekcema. Posle 5 godina ekcem se nije vratio. Na sreću i zadovoljstvo ovih divnih ljudi.